Pokušavamo da nateramo GoPro da nas slika. GoPro, take photo! Neće. GoPro, take photo! Take a photo! Take a photo! Ćao ljudi, dobrodošli na naš novi video, obavezno ga lajkujte. Prva stvar koju imamo za danas, da vam kažemo, to je da danas nema vloga, danas ćete vi birati šta mi radimo. Dakle, vi sada trenutno odgovarate na pitanja, to jest na onaj poll na Instagramu, da li ćemo da radimo ovo ili ono, i tako određujete naš dan i mi ćemo to danas ceo dan da vam snimamo. Biće interesantno, hoćemo da vidimo šta biste vi radili da ste ovdje, šta biste preodabrali, da li kafu ili čaj, krećemo tih malih stvari, a ovo je stvarno da ima jako puno sadržaja. Ima puno sadržaja, da. I onda smo odlučili, pošto mislim stvarno ne možemo se odlučiti da li idemo, ne znam. Da li da pucamo iz puške ili strele, ili neko bočenje i tako ima svašta, tako da ćete, eto, vi ćete odabrati šta ćemo mi da radimo. Ajde da krenemo, rekli ste da jedemo slano. Idemo dalje, sljedeće što ste izabrali to je da probamo Aquabik. Vidjet ćemo kako će to da izgleda. Koliko je ovo zabavno, ljudi, vi ovo morate da probate. Znate što je to tako? Ovo je znači, verujem da ste vidjeli ovo. Dolazi ovamo pred Majom. Profesore, ona zapucava. Profesore, ona zapucava. Upravi magarce od nas, u stvari vi to... Majko moja, anđeli s neba. Ovaj viče na nas. Znači, da sam došao da ti vičeš na mene. Eto ono odradi trening, da mi se odskrivi. Za dalje ste nam isplanirali streljaštvo. Super. Ti si to mi baš radiš, da? Da, ja sam to baš htjela da probam. Da. Tako da sad jedno čekam da pronađemo taj ideja, da vidimo gdje je. Jedino što još nismo stigli da idemo na ove tobogane, ali... Na ove? Da, ići ćemo i na to. Samo da se Ići ćemo i to? Okej, da pucamo. Ajmo radijači. Majko malje oteš. It's heavy, a little bit. Maja, zatvoriš ovo oko. Dobro. Gledaš na ovo. To i crvena linija, znači zeleno i crveno ti budu jednoj ravni i da poklapa metu, otprilike. Ček, ne usta tu, tako. Must be in one life. Nadam da neće pada kiša. Vi ste svako tražili da imali smo na more, nama je sve jedno gdje ćemo biti. Može? Imamo stalak, ali što bismo nosili stalak kad možemo da improvizujemo. Ceo život smo improvizovali. Jedno smo pre 2 godine kupili stalak, ali dalje nismo prestali
improvizujemo. Inače ja nisam nešto posebno ljubitelja onog sunčanja, prženja i to sve, znači da pocrnim ono maksimalno, ne znam, da budem brown. Uglavnom se, kada je, ne znam, 1 sat sklonimo, do negde 5 ne izlazimo baš na jako sunce. Ja imam naravno zaštitni faktor, uvek se trudim da ga stavim, ne uvek nego bukvalno non stop, uvek nosim sa sobom, imam one male, 1 od 1, imamo 30, 1 od 50 i onda nosim to stalno sa mnom u torbi. Zašto? Zato što stvarno jednostavno moramo da čuvamo kožu maksimalno koliko god to možemo, jel te? Samo ne znam gdje mi je ranac. Tu mi je ranac. Dakle, ova mala pakovanja su super zato što bukvalno možete da ih imate non stop sa sobom. Eno ga Sajko tamo snima. Pretpostavljam da ste zato izabrali kafu, zato što ste pretpostavljali da će onda prođe to svakako, tako da eto, vidjet ćete jedno i drugo. A idemo da pijemo tursku kafu, dakle... Kakva turska kafa? Da... Sad idemo da vam snimimo bazene, pošto ste tražili da vidite sve bazene ovog kompleksa. Dakle, to će biti malo jedan poduži snimak. Evo, idemo da se spuštamo. Ma ne, uopšte nije dobro. Idemo još. Uspela sam da ga ubedim da se spuštamo na velikim toboganima, međutim on je sad ipak odlučio da dođe ovdje i da se igra s ovom decom. Bilo je baš dobro. Inače, od svega što smo danas radili, meni su bili najzanimljiviji oni veliki tobogani sa gumom. Sajko se ovdje najbolje proveo. Ja ne mogu da verujem koliko ovaj dan traje. Sad idemo u spa. To ste izglasali. Dakle, izglasali ste da idemo u spa. Tamo verovatno ništa nećemo moći da vam snimimo. Osim eventualno bazena. I to je to. Znači, ovo ostalo... Jedino možda da mu ubacimo sliku kako izgleda sauna ako nema nikog unutra, ali tamo ne smije da se snima, jel te? A mogu reći da ste dobro birali sve ovo. Prvo ste nas onako pošteno izdrndali sa toboganom i to, pa onda kao i kafa, pa onda sad spa, pa eto, probali smo sve. Da. Super. Da ih pitamo, ali može neki shopping ili nešto drugo? Ne, to ne pitam. Da. Ljudi, šta mislite, je li ovo odsej u vodi ili je plafon uređen isto kao i dno bazena? A? Šta mislite?